Pa dobro, mislim da smo odigrali mnogo bolje nego protiv Rusije. Kao što smo i rekli, spremili smo se bolje za utakmicu. Za sve te njihove varijacije gde igraju sa četiri spoljna, sa pet spoljnih, odigrali muški. Na kraju jako mi je drago da je Jović prelomio utakmicu. Odigrao stvarno hrabro kad je trebalo. On i Bogdan su danas doneli pobedu. Ubacili kad god je trebalo, pogotovo na tu njihovu skupljenu odbranu, tako da čestitam još jednom svim saigračima i stručnom štabu. Okrećemo se Britaniji, jer utakmica dolazi posle samo 14-15 sati odmora, tako da neće biti ni malo lako, pogotovo što Britanci igraju jako kvalitetnu košarku. Izgubili su danas pet razlike od Letonije, tako da treba se spremimo za to sutra i da potvrdimo ovu pobedu od večeras. Pa znači mnogo, mislim da smo stvarno zasluženo, ako slažete, zasluženo smo dobili, imali smo celu utakmicu pod kontrolom, izuzev onog perioda kad su oni ubacili jedno tri trojke, od toga jedna od Tavlovog Mahmutoglova, kad su nas preveli za dva razlike, tu su imali stvarno dobar momentum, međutim uspeli smo da se izvučemo i kao što rekoh već, zahvaljujući Joviću, njegovim velikim šutevima i Bogdanoviću sa dve vezane trojke, uspeli da prelomimo utakmicu. Pa dobro, mi smo već rekli, a mislim da ova ekipa stvarno ima karakter. Mi smo protiv Rusije odigrali možda jednu od najloših utakmica ovo leto u zonu sa Gruzijom i izgubili na jednu loptu od njih. Tako da mislim da smo pokazali karakter, kao već sam rekao, mnogo je bitno da potvrdimo sutra ovu Britaniju i to je to. Evo.